Людики наречені. Потерев сад своїм у камері кокосі цервину. Почесно. От людики наречені. Ідемо, мама, до града. Ідемо знімати, мама. Ідемо, мама, вийти. Ідемо, мама, початок. Можна, чи мама, не можна, не було сигурно, чи ми направиш фотографія. Ще, то чуєте. Trebali smo malo ranije krenuti, ali je jedan video bio u montaži. Da, bio je jedan video u montaži, a i dok smo se najeli, bili smo ono, što bi se rekao... Idemo malo pa ajmo ono stane tamo. Hajde. Nam se da možemo u gradu. Eto. Evo da vidite kaj moja draga nosi stativ. Mrknula mi je stativ. A Bože moj. Da, eto je. Zezam je. Da. Kao što čujete. Mrknula mi je stativ, a sad ćemo vidjeti što će napraviti sa stativom. Bacit ga u kraj. Ma je. Da. Tamar posla. Pa ne znam ja što ti... Nje, daj, molim. Ljudi, mi cijeli dan danas uživamo. Eto, ovo je večernja šetnja. I... Pušam, ne znam, kaj mislim da je... Da, neki vjetrić puše. Toplo, miješano, toplo. Da. Malo ćemo se fotkat, malo ćemo radit... Ono, kak bi se rekao... Vidite, ono je zvodnio. Kako da puše? Ha? Mislim da bude zvodnio vjetar. Najbolje. Mi smo jako dobri. Neće nas odbiti vjetar. I tako. To je sve. Mislim, opet negdje sve Slakića koji nije završio sa vožnjem. Ja ne znam kada on završava. Stvarno ne znam. Mone ga vuče po gazu onaj izvinu doskog. Ma skoro manje više, ovo mi kad deda vozi, to ti je kada ideš u mirovinu. Tako, ljudi, šta je reći? Čak kažem, ovo je brzo. Laptop zatvara video i čak fakat sad ono, pa ne znam kaj mu je prošle godine bio, Bog te ja i Ivan smo otišli na plažu 40 minuta ovaj i zatvaro video ovo, sad ćemo baš vidjeti. Mislim da si ga, jesi mu obnovio program pa možda... Ma da, može biti sad isto, da, to nije isto. A žurirao si ga i to ti to, automatski je brže. Čuja, to mi dolazimo na onu istu trasu gdje nismo mogli doći do centra, jel da? I gledat ćemo se mi morat negdje spuštat i onda ići se preko obala. Pa možemo malo do gore pa vidjeti, malo istraživati. Pa možemo, ali za ljubavi kad je cesta. Znaš? Ja bi istraživala ceste, kužić. Mogu ja istraživati, okej, da paće, ali gle. Pogle. Kužić. Cesta je, nema rizola, a... Možemo mi ići sve. Ovo ulaz ili izlaz prema tam, prema onom. Gdje je ono nas danas? Pa tamo, tamo se i da kužiš, gledam, gledam, vidim da su auti parkirani, ali kaj sad dalje? Ko sad dalje ići, kužiš? Ćemo prošetat, pa ćemo onda možda
pijet, pijet ćemo se malo otvorit, baš da ne bude sad ono... Šta je lijepo hvata. Mislim da je to ovaj gori dio od hotela, ja te da ne mogu što sam počući. E pa ja sam ti odmah rekao da, da ne prema ti... Pa dobro, neće vas niko... ...likvidirat tam. Zbog toga, da. A čuj. Jesi ti sad malo bolje? Ja sam sad super. Ne malo bolje, nek sam super. Odmah. Osim ako onaj polupečeni kruh ne bude radio povuk. Kad smo ga jeli. Pa ne znam. Ja, Konzum je super. Kad god u Konzumu hoćeš, znači nema, nema i nema i nema. I to je ono. Kam ćemo stati? Ha! Ha! Tu pa kam stignemo? Aj! Odnosno idemo... Tu imaš ovaj... Pločnik, kak se veli. Kad možemo tuga. Dobro. Ajde, kad mi ti to tako kažeš, onda dobro. Onda dobro. Samo moja draga nije u kadru, to mi je... Stoji! Pa nije, sorry, znaš da kamera ribica radi. Daj, pričavam sam. Lepa. Lepa. Mim ja tu majmuna. Pa to sam sam rekao. Pa ja nisam mogli, kažem. A kako ću kad moram i do tebe, kad ne možemo odat? Jedna pored drugog, moramo jedna tira. Pa dobro, evo ga. Evo ga. Sad kao pitaćemo. Ajmo, deda. Daj. Tako je. To je pozdrav domovini. Prošao vlakić. Eto, vidite. Eto da vidite da kamera šećem i kaj ja radim. Opet se moramo jedne iza druge, tako? Da, vidim. Jer je ono mjesto da se jedna pojede, tako kaj ćemo postaviti. Puše vjetar. Jalje. Pa kaj ne odlazi ko meni popis. To je to. Da bi rekao da je opasni vjetar, da znači dinjavu u kuću. Neće, ne moraš se bojati. Kuće da počekam. Ma neće, kaj... A šalim se. Pa znam, kažem ti. A sutra ćete vidjet kupanje. Sutra ćemo snimat kupanje. Idemo rano, jutro se dižemo. I idemo se kupati. Da, da. U živanci, ne moram naći bolju plažu, jer ova nam je jako, jako deserta. U more takve velike kamenčine. A kasnije je pjesak. Da. Tak da on. Neće znam prijati, ali malo je to pošto sam prije... Imala to mjeseću se... Ne, gospodno, neće strah, nego više onaj... Ma razumijem te, da. Kako rekla. Kako je noga bila blokirana dole od stopala na dolje zbog toga što mi je bila šipka, što mi ne bila, nego je još uvijek šipka u nozi
išto sam to tako kad sam morala držati, morala držati. Koji put imam malo posljedice od toga, zato što me boli to ili koči se stopalom. I sad malo se jače i umaram, jer nije samo noga bila nastrada, neka i kičma nastrada i to. I nažalost, više ne mogu tako ni plivat kao prije što sam mogla. Ili puši vjetar, ne, iskričite nas, ali ono, kako slučajno. Ali eto, hvala Bogu, hodam. Ustajem na vlastiti mnogo pa i... Dobro, vratit ćeš sad puno plivat u moru. To, aj. Bude to, to ti gotovo rješenje. Puno ćeš plivat u moru i malo ćeš razgibat nogu, naravno koliko možeš. Ne sad ono. Ali, Bože moj. Iako taj noga razgibana i vraćena, jel da nije vraćena na... Znam, ali... Taj položaj koji treba ne bi mogla... Znam, riba, ali... Kužiš, hoće ti... Ali ostala je, nažalost, to kak je bila dugo u tom položaju jednom, tak je ostala, pa će... A, dobro. Neću se žaliti, sretio sam da imam svoje rastiti noge, ne mogu voliti. A ja? Pa to je... Podrazumijem. Podrazumijem. A dobro, koji put se mora malo pojaviti. A dobro, da, ali baš na svaki put, jer on... Da, znam, a ne, onda neće biti. Tako da. E tako, šta rećiš, Bože moj? Sve misliš da ono je, da kad dođemo doma da isprobam onu cijelokupnu rasvijetu, da vidimo kak to radi. Pa mogli bi da malo čak neka i konstruiramo da vidimo kak bi to izgledalo. Da, moramo svijetiti kada ćemo zvonu na kraj, gdje ćemo i stati. A nikih, a nigdje. Jedno onako tam gdje sam ja danas sjedila, a jedno ćemo staviti. Kažem, volio... Da, kažem, volio bi da stanu tamo u ovaj... Kak se zove... Tamo da se vide s jedne i s druge strane. Ja, pitanje je da li će sta... Jer ona će donesi taj prsten, taj jedan valon oblika prstena koji će imati da može stavati ovaj... Kako se zove... Utek. Na njemu će visi stupa. Ali pitanje je kak će to... Ali dolaze dva stupa. Da. Pitanje je kak će to dolaze. Ja, pretira se nama u postavu. Koliko to ide u širinu dok se nosi. Da. Joj, koja će to gluparija biti ono... Svi gosti gledaju, a gazelica nosi ono... Gomilu balona, ono... Kaj se zbiva, kaj je ovo? Kaj, mi zanje se prema. Da. Odnosno prosjeka, pardon, prosjeka. Kaj su vaši gosti, ovo zove mladi, ne pred zarekom, ne pred zanje. Već. Koja će to biti veselica? Eto ljudi. Ako trebate ljudi koji će vam, uglavima i studenac, ova majke tipa. I tako, ljudi moji dragi, šta već? No što onda sad nađemo negdje Lidl i to će biti kompletno? Ja, da nađemo, da. U Konzumu smo bili. To da malo promišljamo što djecu kao ima. Ne. U mogućnosti. Ova ulica me posjeća kao da se šećem po Makarskoj. Tako uska ono. Ja
osjećam po Bukovcu. Zašto? Pa zar ova ulica nije ljepša od Bukovca? Pa da, ali ovoga... Ali tamo ti odi vozi bus. Aha. Eto vidite ljudi. Eto vidite. Ovo što vidite da stalno mičem kosu, frica to ja nikak ima. Nije, ne bi. Atmosferi rijeki, inače sam se ja lijepo počešala, da se skupimo i vidjeti da imam malo sveženu kosu. Ulica, Vrače... Sobol. Sobol, da. I kud sad idemo u Nikri, da. Malo smo prošetali. Gdje sad? Pa evo ćemo se vratiti, pa se malo... Dosta spušta mrak. Evo ćemo se malo prošetati do mora. Mislim do... Nije do mora, ili do... Da, do plaže. Pa možemo probati. Pa se negdje zavuče, ako nema previše ljudi. Malo otvoriti ovaj sapir, malo punati. No, može, da. Zašto da ne, pa da paći. Malo fotkat, malo se zvezat. I to. Eto. Sad ste čuli moju zaručnicu kako ona vodi kanal. Eto, sve ste vidjeli. Kaj? Turističkim vlakom. Kaj? Više za vas, nije. Kaj, turistički vlak vas dovidio? Ne, nego kako kažem, valjda i ono, valjda i on. Ne. Da, upravo sam vam to počeo pričati, to moja zaručnica je počela raditi onaj posao koji je trebala raditi, da vodi naš zajednički kanal. I eto ga, što drugo reći, eto. Inak je moja draga opet kuće po kacu. A Bože moj. Ispića, dobro. Ja ću vam ljudi jedan put samo naglasit, u ovom kadru ćete vidjeti samo. A mislim moja draga lijepo razmišlja šta će biti dalje. Nemoj ti meni bing bing, ti... Bing? Ti bing. Nisam ja! Ne, ne. Ti bing bing, pojačavaš gaz. Znaš? Tako da... Izgleda da ćemo morati reflektoricu paliti. Uvijek i ispričajte mi na sekundu. Eto, uvijek i reflektorica je upaljena. Da nas bolje opet vidite i ne mislite da smo mutni, ne znam šta. Eto, zahvaljujemo se Robiju koji je pametan čovjek i koji sve zna složit. Znači, naše zaruke će biti snimanje i sa live tehnikom, znači na Instagramu i meni za kanal. I šta drugo reći? Danas kad dođemo doma malo ćemo vidjeti rasvjetu gdje i tako to smontirati i eto da. Tako da. Eto. Moja goga. Moja goga ovaj. Kaj? Je počela voditi kanal kako treba i kako spada. I to je sve. Eto, dok dođemo do našeg apartmana, još ne idemo, idemo probati neke fotkice napraviti i nešto. Onda ćemo ići kas, a onda ćemo snimiti tamo kako to sve isprobavamo i vidjeti kako će to sve ići. Ono, malo ćemo napraviti neku, kako se ono kaže,
čisto da, da vidimo kak bi to izgledalo. Da mi imamo neku viziju i to sve je tako da... Sad ćete vidjeti vlakić. Vlakić. Kako da ide bager, a ne vlakić. Ide vlakić. Vlakanje. Ajde, deda, vozi si to. Tako je. Ajde, deda, vozi si to. To je traktor, a ne vlakić. O moja draga, samo gleda kako bi si izmakla iz padra. Ma nemoj. A? Ti opet izgledaš. Ja ne, zašto? Ne. Aha. Ja ne? Aha. Oho. Napa. Oho. Oho. Ne, ješ i potvrdio. Ne. Da, da. Ja kad, čuli ste? Ja ovaj kad dođem gore, onda ću ti pokazat gdje si bila, gdje nisi bila i popisat ću ti minutalje. Jej, jej, jej. Da. Vidite kako me žeđa. I onda kad ti popišem minutalje, toliko ćeš morat odat po trikvenici i snimat. Nje, nje. Nje, nje, nje. Je, je. Nje, nje, nje. Tako je. Kaj se ti znaš to? Kaj se ti znaš to? Ja, ja mišljam to. Rakijum, medišu. Da, da. Kaj ješ kopijan? Pa da, jedan kopijan. Bolje biti pijan nego star. Je. Je, je, bolje biti pijan nego star. Jeste, jeste. Kaj, skrećemo dole, gledaj. Piše plaža. Da. Ljudeki, vidimo se. Vidim. Da. Neko vam se pojavio u kadru, eto vidite. To se Beljević. Ne, ne Beljević. No. Šta se Beljević? Nije, ti si super pogledao. On je tu Beljević, vidite. Da, ljudeki vidimo se. Da. Kad pređemo stube. Da. Eto ljudi, ja sam prešao stube. A ja već pinjiram. Ajde, da. Sad diraj staru ranu. Da, da. Tako, sad idemo malo. Opet nas vidite da se lažemo, danas ste nas već jedan put vidli. Jeste, to vidite. Moja Gordana, moja Gordana, to sve pamti. Ko mačka sa 9 života. Ne, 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 ne. Da. Eto. Samo moja draga izgleda nije poupla kočnicu. Ne, ugasila motor. A kad ugasi motor, onda ne dimi. Joj, daj šuti. Kaj da šuti? Hoćeš da ti zadimim. Ma daj. Da budem lokomotiva. Stara. Može. Aha. A ispod kotača. Širi šparu. Gdje je moja draga? Evo, ne vidim. Evo, tu sam. Ma stvarno. Epa ti.
prirode. Je. Da je to... Samo se složio ovaj... Budem ja to ovako. Čekaj. Samo ljudeki, vidimo se. Evo ljudeki, vraćamo se. Nije strašno, nije bilo dobro da mi daljinski nije otišao u kanalizaciju. Niš bi Gordana lijepo prenoćila pored kanalizacije i ujutro bi ga išlo tražiti. A šalim se. Ajde, šalim na volju i da ćemo probati malo dotići do mora, malo pofotkat se i tako, i uživati malo u moru. I šta drugo reći? Ovo je zrmano. Ovo fakat moraš znati ko je to. I tako. Eto, nas možete pratiti. Naši novi videi se vrte i... Eto. Ništa, mi se vidimo u idućem videu.